Dobro jutro, poštovani gledaoci iz Pirotske ekonomske škole. Upravo iz ove škole ove godine počinjemo serijal predstavljanja obrazovnih profila u pirotskim srednjim školama. Osmake to, ali i njihove roditelje ovih dana i tekako zanima. U ekonomskoj školi od septembra 4 odeljenja će biti upisana po 30 učenika za 4 obrazovna profila. O tome između ostalog u narednim minutima razgovaram sa direktorom ove škole Marijanom Ćirićem. Dobro jutro, hvala vam na vremenu. Direktore, ponovo 4 odeljenja. Standardno već poslednjih godina i to 4 obrazovna profila. Od prošle godine imate još jedan novi obrazovni profil koji je ekonomska škola odmah počela da školuje od kako je praktično uveden u srednjim školama u Srbiji. Ali onaj najstariji profil koji se obrazuje ovde, koji se godinama i modernizuje se nastava za taj obrazovni profil u skladu sa svim inovacijama, jeste ekonomski tehničar. 30 budućih ekonomskih tehničara od septembra ponovo u klupama, odnosno nova generacija ekonomskih tehničara u klupama ekonomske škole. Kakav je ovo smer? Šta on omogućava posle završetka srednje škole i kako će obrazovanje steći deca koje upišu ovaj obrazovni profil? Najprije dobro jutro vama i vašim gledocima. Ove nedelje počinjete vaš serijal i počinjete od najbolje škole, naravno, da se našli malo. Da, plan upisa je izašao pre 10 dana. Ekonomska škola Pirot je aplicirala za 4 obrazovna profila iz 2 područja rada, to su ekonomija, prava i administracija, i tu imamo 3 obrazovna profila, finansijski administrator, službenik u bankarstvu i osiguranju i ekonomski tehničar. I drugo područje rada je ugostiteljstvo, trgovina i turizam, i tu imamo profil kulinarski tehničar. Vi ste mi sad postavili nekoliko podpitanja. Ekonomski tehničar, da to prvo bude u fokusu, da taj smer bude u fokusu. Ekonomski tehničar je profil koji naša škola ima, ja nisam tu bio sigurno skoro 30 godina, jedan stari dobar profil koji bih ja pod navodnicama nazvao ekonomska gimnazija. Znači on pruža malo šire obrazovanja u odnosu na ostala 2 profila kod ekonomista. Taj profil je prošle godine doživio modernizaciju, modernizovan je, tako da već ove godine prvi razred bio po tom novom programu, sad upisujemo novi razred po tom programu, novo odeljenje. Koja je tu sad razlika? Razlika je što su i kod ovog obrazovnog profila ubacili nešto što već imamo kod komercijalista i bankara i kod finansijskih, znači imaju obuku u birovu. Ne zove se tako, ali je predmet takav. Tako da, znači to je novina kod tog predmeta, imat će taj jedan dan nastavu, a u stvari će biti na poslu i radit će sve ono što su naučili na ostalim teoretskim predmetima. Ubačeni su ishodi, standardi, postignuća, znači profil je inoviran i pruža mogućnosti i za dalje školovanje, naravno. Znači, osim toga što kad učenici završe školovanje, sa tim profilom mogu da nađu posao, širok dijapazon poslova koji mogu da nađu, nisu vezani za jedno preduzeće, za jednu firmu, za jednu ustanovu, oni imaju mogućnost za dalje školovanje. Kaže, profil je i do sada bio dosta popularan, tu zaista nikada nismo imali nikakvih problema i nadam se da to neće biti ovog puta. Finansijski administrator još jedan je profil koji ste i sada pomenuli u oblasti ekonomije i on je onako na prvu loptu, što se kaže, stručniji u odnosu na ovaj profil ekonomski tehničar i pričali smo i ranijih godina da i u tom obrazovnom profilu učenici imaju dosta prakse. Da, to je obrazovni profil koji je uveden, ako se ne varam, 2004. godine i naša škola je ušla u tom prvom krugu od 20 škola koja je dobila taj profil. Sa tim profilom smo u potpunosti pogodili, znači postoji od samog početka školovanja kod nas veliko interesovanje za taj profil. Godinama je, a i danas, to najjači profil u našoj školi. On je uveden na osnovu kurikuluma koji je rađen u Nemačkoj, dakle po ugledu na nemački obrazovni sistem za njihove potrebe, prilagođen našim tržištima. Znači ja sad da ne promašim neki procenat, mislim da je oko 60% gradivo identično kao u Nemačkoj. Naravno, razlike u srpskom jeziku, u nekim specifičnostima za našu zemlju. Tamo bi to bilo nešto kao poreski inspektor kod nas, znači akcenat je pre svega na računovodstvu. Puno naših učenika u Pirotu, ja ne znam koliko ima, desetak i više tih računovodstvenih agencija, uglavnom tamo rade naši učenici, vrlo lako nađu posao, a s obzirom da je to jako odeljenje, učenici sami sebe nekako guraju da bolje rade, da dobiju bolje ocene. I dešava se da kad je bio ogled od 24 učenika po 20-22 upišu fakultet. Tako da, eto, mi smo se tim profilom ponosili i dalje se ponosimo i
nadam se da i ovih godini tu neće biti problema. Da, pomenuli ste 24 učenika, to je bilo dok je bilo ogledno ovo odeljenje, sada upisujete 30 poslednjih nekoliko godina, od prošle godine školujete buduće službenike u bankarstvu i osiguranju i to je taj novi profil koji je nedavno, da kažemo, i uveden u srednjim školama u Srbiji. Kako se ovaj profil pokazao sa prvom generacijom i šta on generalno podrazumeva? Negde i sam naziv kaže, ali pretpostavljam da se tu ide dosta tokom školovanja u samu suštinu ovih poslova. Pa to je malo uže, da kažem, uže obrazovanje. Taj profil je, odnosno umesto tog profila su postojala dva profila, posebno je postojao službenik u bankarstvu, a posebno službenik u obrazovanju. Pre dve godine je zavod, odnosno ministarstvo, spojilo ta dva profila u jedan, tako da je to sada službenik u bankarstvu i osiguranju. Naša škola prati potrebe tržišta rada, prati zahteve i potrebe i želje učenika i roditelja, tako da gledamo da uvek nešto novo uvedemo. Godinama je tu bio komercijalista, malo se, da kaže, malo zasitilo možda tržište, pa smo rešili da promenimo. U Pirotu je jednom periodu bilo, ako se ne varam, 22 banke su bile u Pirotu, 22 filijale banaka. Školovanje za taj kadar, sad nisam siguran da li postoji u Nišu, postoji negde dalje, možda u Nišu nisam siguran. Tako da smo se mi za to odlučili, kažem, u komunikaciji, u dogovoru sa lokalnom upravom, sa pre svega službom za zapošljavanje. Dve godine su prošle, dve generacije prve stigle, znači do drugog razreda. Mi smo zadovoljni, da kažem, to je i za nas bila novina. Ovo je postao neka dva jaka sektora, i osiguranje i bankarstvo. Ne znam, učenici su zadovoljni, mi smo za sada zadovoljni, ove godine kreće njihovo biro, oni će imati dva biroa, posebno će imati biro za bankarstvo, posebno za osiguranje. Na jesen krećemo da obavljamo praksu u bankama, mislim da će to biti učenicima interesantno. Upisali smo prošle godine i tu sva 30 mjesta, tako da, eto, i tu se nada će biti sve u redu. Dakle, i oni imaju praksu imaju i oni koji se školuju za obrazovni profil u oblasti ugostiteljstva. I sada ste pomenuli da negde pratite te potrebe generalno i tržišta, ali i samih učenika i onda iz godine u godinu taj ugostiteljski profil se menja. Jedne godine je ugostiteljski tehničar, jedne godine kulinarski tehničar. Ove godine upisujete odeljenje kulinarskih tehničara i šta taj profil generalno podrazumeva na ovako kada se kaže ugostiteljski kulinarski tehničar, vidimo svi da ima sličnosti, ali se ipak ti profili razlikuju. Pa mi to radimo, lepo ste rekli, zbog potreba tržišta rada, da ne bi svake godine izbacili po 30 kulinarskih tehničara i ugostiteljskih, znači najizmjerno upisujemo ta dva profila, jer tu ima razlike, razlika je, nije velika, ali postoji, znači kulinarski tehničar je pre svega, to bi bio, recimo, menadžer u kuvarstvu, znači postoji posebno kuvar zanimanje treći stepen, ovo bi nešto malo više od toga bilo, naravno pruža mogućnost dalje školovanje za visoke ugostiteljske škole, kulinarske i tako dalje, hotelijerske. Kod ugostiteljstva je to više praksa prema konobarima, da kaže prema uslužnoj delatnosti, kod kuvara prema spremanju hrane. Tako da ove godine na redu kulinarski tehničar, 30 učenika, što je mnogo bitno, četvrti stepen zbog dalje školovanja. Tu takođe nikad nismo imali problema, ja mislim tu i kada bi tražili 2-3 odeljenja da bi to sigurno dobili. Ja sam ovih dana bio službeno u Vojnjačkoj banji, tamo je škola specijalizirana za te profile, to je vrlo traženo zanimanje kod nas na birovu. Prošle godine sam tražio podatke baš zbog konkursa, nije bilo ni jedne jedine osobe koja čeka posao sa tom diplomom, tako da posao je zagarantovan, oni posao mogu bukvalno da biraju, da će to biti negde u Pirotu, u hotelima, restoranima, da će biti Stara planina, da će biti Koponik, ima ih u Beogradu, u najpoznatijim restoranima, Bugarska sad idu sve više, Italija, juče mi zvao učenik iz Portoraža, otišao je tamo da radi, super se snašao, naučio ovde dobro da radi, tako da za njih tek nema zime. I pratite očigledno rad učenika i nakon što izađu iz škole i kako realizuju svo to znanje koje steknu ovde, a možemo da zaključimo da sve ono što steknu znanje u teoriji i tokom školovanja primenjuju u praksi ovde, bez obzira koji obrazovni profil upišu. Da, ja sam takođe prošle godine vadio podatak iz tržišta rada, znači za Pirotski okrug sam uzimao sve podatke iz biltena, ima ih na internetu. Prošle godine, znači 2018. godine, na nivou okruga 33% zaposlenih lica je sa diplomom iz nekog od naših obrazovnih profila, da li sa srednjom školom, da li sa višom ili fakultetom. Znači svaki treći je zaposlen iz područja rada ekonomije, prava i administracija ili trgovina, turizam i ugostiteljstvo.
Tako da, kažem, još jednom ponavljam da je širok dijapazon zanimanja gde naši učenici mogu da radu, da ekonomista treba u svakoj firmi, ustanovi, preduzeću, u školi, svuda ih treba, nisu ograničeni na jedno preduzeće, na jednu ustanovu, za kuvare tek to da ne pričamo, pa tek mogu da biraju. Tako da, a učenici steknu ovde dobro znanja, imamo dobre povratne informacije i od naših učenika koji rade i od tih poslodavaca gde oni rade. Oni još dok su tu na blok nastavi kad idu, mi već tu dobijamo te prve povratne informacije, te prve pohvale, tako da ne znam, eto. To su odmah prvi rezultati. I što ti neće pogrešiti ako upiše ekonomsku školu Pirot, sigurno. Je li to vaša poruka budućim srednjoškolcima? Da, da, pa valjda se, škola, idemo kroz školu, obrazujemo se da bi našli posao i da bi to svoje znanje primenili. Povrti informacije su super, tako da nema greške sa upisom naše škole. Kada govorimo o vašoj školi, pomenuli ste malo čas i Nemačku, vi ste sarađivali tokom minulih godina sa jednom školom iz Nemačke i stalno realizujete brojne projekte, čak i u okviru programa Erasmus Plus poslednjih godina. Koji su projekti koji su sada aktuelni, koji su u toku? Da, ministarstvo, najpitaka Evropska unija, ministarstvo puno ceni, puno vrednuju učestvovanje neke škole u tim projektima. Našto su to međunarodni projekti. Ja neću da spominjem projekte koje ovde realizujemo, počeo od lokalne samouprave i ministarstva u Srbiji, ali smo vrlo postali smo veoma aktivni kada su ti međunarodni projekti, pre svega iz programa Erasmus Plus Evropske unije. Mi smo prošle godine preprošle započeli tu priču i uspješno realizovali taj svoj prvi projekat. Bili smo prezadovoljni i mi kao škola, i naši profesori, i naši učenici, i tamo naši domaćini, odnosno partneri u Bugarskoj, poučeni tim lepim iskustvom, i mi smo nastavili dalje. Jesena smo dobili novi projekat koji je počeo da se realizuje 1. februara, nažalost, zbog vanrednog stanja, projekat je trenutno stopiran. Ja sam dobio pre neki dan mail gde nas pitaju koje je naše mišljenje kada da nastavimo sa tim projektom i odgovor će biti ili kraj avgusta ili početak septembra. Tu treba 4 naših učenika sa jednim profesorom da idu u gradu Gaborovo, bit će tamo učenici i mladi iz 8 zemalja, Rumunija, Turska, Severna Makedonija, Moldavija, da ne pogrešim neku zemlju. Tako da taj projekat smo dobili, taj projekat je u toku, prekinut je, nastavlja se avgust i septembra. U međuvremenu smo to vanredno stanje iskoristili da nismo setili skrštenih ruku, koristili smo za još 2 projekta. Jedan projekat je, naš partner je bila organizacija iz Brage, iz Portugalije. Projekat ima 2 dela, da kažem, 2 podela. Jedan deo bi bila mobilnost profesora, gde bi 5 naših profesora išlo u Portugaliju na stručno usavršavanje, da vide kako se tamo radi, da vide gde smo mi u stvari u toj poziciji. I drugi deo projekta, i oni bi bili tamo 7 dana, drugi deo projekta gde bi 8 naših učenika išlo u Portugaliju. 4 učenika su iz područja rada ekonomije, znači bankari i komercijalisti ili FA, vidjet ćemo, i 4 iz područja ugostiteljstva. Imamo signale da će taj projekat da prođe, trebalo bi, što bi bilo fantastično za našu školu i učenike, Portugale mislim. I još jedan projekat za koji smo konkurisali, tu su partneri iz Holandije, Litvanije, Bugarska i Srbija, i taj projekat je vezan za turizam, pošto mi imamo to područje rada ekonomija, ugostiteljstvo i turizam, tako da smo tu iskoristili da opet iz tog područja rada i ekonomisti i kuvare, da kažem, angažemo kada je upitavi taj, znači turizam, vidjet ćemo, ja ne bih pričao mnogo napred, čekam da sve to bude, ali nadam se da će proći bar neki od tih. Ali bitno je da ideja ima i da su sve te projekte prvenstveno uključeni učenici, ali i nastavni kadar. Stalno organizujete i seminare koji prvenstveno znače nastavnom kadru kako bi oni sva ta znanja kasnije podelili na časovima sa učenicima. Imali ste nedavno jedan seminar u školi, o čemu se tu radilo? Da, imali smo, seminari su počeli prošle godine. To su, znači, sada tada, kada je novi vid nastavi, orijentisan ka ishodima. Šta to učenici treba da znaju da urade kada završe školovanje? Znači, nije više ono samo učenje ili kao naše vreme bubanje i reprodukcija, već primjena tog znanja koje učenici nuče. I svaki sada taj novi obrazovni profil, svaki predmet ima definisan ishode. Šta to učenici treba da znaju svakog predmeta da urade, odnosno nakon tog završetka školovanja. U vezi sa tim je organizovan seminar koji je od nacionalnog interesa, od nacionalnog značaja, podržava ga ministarstvo, Vlada Republike Srbije i tako dalje. Prošle godine je taj seminar prošla prva grupa naših profesora, to su bili profesori opšte obrazovnih predmeta, srpske, matematika, psihologije i tako dalje. Oni su imali 2 dana
seminar je bio uživo u Nišu i jedan dan online. Sada zbog varne situacije, a da se ne bi gubilo vreme, što je super ispalo, radili smo 3 dana online seminar, u stvari 3 dana. Seminar je trajao 8 dana, ali u principu vredi 3 dana, odnosno 24 sata. Tako da sada, mislim da beše polovina aprila, je naša škola ušla u taj drugi krug škola koji su prošle seminar i prošli su sada svi naši ostali profesori opšteobrazovnih predmeta i svi profesori iz ekonomskih predmeta. Ostalo je 4-5 profesora iz područja kuvarstva i usluživanja, ali očekujemo da to bude u nekoj narednoj fazi. Tako smo to svi uspešno savladali, imam informaciju povratno, svi smo seminar prošli i položili i sada čekamo naše sertifikate i primjer svega toga što smo naučili. Pričali smo sve vreme o novim učenicima kojima će, pa eto, prvi put će doći u školu prilikom upisa za nekoliko nedelja, a ovi dani su poslednji dani u ekonomskoj školi ovogodišnje generacije maturanata. Kako protiče polaganje maturskih ispita i hoće li biti maturske večeri, kako to organizujete? Ajmo prvo oko maturskih ispita, to je u toku, počelo je u petak. Da, ispiti su u skladu sa preporukama kriznih štabova, ministarstava, prosvete i krenuli na vreme. Prvi ispiti su krenuli 4. juna i to je bio ispit iz srpskog jezika i književnosti. Tradicionalno svake godine to bude naš prvi ispit. Nakon toga su rađeni praktični radovi. Ekonomisti su svoje radove radili u petak ceo dan, subotu ceo dan i danas iz treće grupe predmeta. Kuvari kreću sutra svoje praktične radove i sutra imamo teorijski test kod ekonomista i ostaju kod kuvara izborni predmeti do petka. Dakle, ispiti su maturski počeli 4. juna, završavaju se ovog petka 12. juna. Jeste sad bilo malo sve specifično, ipak je drugačije kada deca budu tu u učionici, kada ih profesori spremaju uživo. Ta tri najbitnija meseca za spremanje učenika su, neću da kažem, propala, ali nisu realizovana kako bi to trebalo da bude i kako je najbolje i za decu i za profesore. Nadam se će se tu sve proteći u najboljem redu. Nakon toga spremamo svečanu dodelu diploma i nagrada učenicima završnog razreda. Naručili smo knjige za odlične učenike, tradicionalno za učenike generacije struka koje smo već izabrali na sednicama. I ostaje to što je još bilo po znakom pitanja, ta nepoznanica, matursko veče, skoro izvesno da će ga ipak biti, naredne srede, mislim da će biti prvi u Pirotu koji to organizuje, tako da sada su i dozvoljeni ti skupovi do 500 ljudi u zatvorenom prostoru, deca to čekaju, su tu sad bile priče da li će biti majice, odela, ali to ćemo prepustiti učenicima, ipak to njihova veča, mi smo tamo gosti. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru, pretpostavljam da i maturanti jedva čekaju posle svih ovih višednevnih maturskih ispita i proslavu mature koje će ipak biti ove godine. Čuli ste, ekonomska škola upisuje 4 odeljenja za narednu školsku godinu, za 4 obrazovna profila u četvorogodišnjem trajanju, tako da će od septembra biti u klupama nova generacija ekonomskih tehničara, finansijskih administratora, službenika u bankarstvu i obrazovanju i kulinarskih tehničara. Studio.